Ćao. Ti si jedan od najboljih crossfitera u Bosni i Hercegovini. Evo, na pomolu je 2019. nova crossfit sezona. Šta očekuješ lično u ovoj sezoni? Pa ništa očekujem, da budem prvo zdrav, očekujem puno dobrih treninga i naravno volio bi da osvojim što više takmičenja, da odem na što više takmičenja i naravno da probam da odem na CrossFit Games. Iako je jako dobra konkurencija u Bosni i Hercegovini. Ajde, od srca želimo najbolje, pa se vidimo uskoro. Hvala, ćao.